Pizzu Team, Urbas. Sljedeće što radimo, tehnika iz garda, zatvorna garda, sweep, koji izgleda ovako. Ovaj sweep ćemo da radimo tako što ćemo prilike na bukvalno iznenaditi protivnika. Nećemo mu dati nikakav povod za razmišljanje da će biti sweep ili neće sweep. Šta radimo? Evo ovako. Prva opcija ću da uzem mojom levom rukom njen desni rukav. Bukvalno ga pomerimo odavde. Držim ga lagano skroz. S desnom rukom treba da uhvatim suprotnu nogu, to je suprotan, suprotnu kimono, pantalone. Kako? Ako ne mogu da uhvatim, šta radim? Samo malo je pomerim ka sebi i bukvalno uzem odavde, napravim džep. I gledaj što se iz ove varijante radi. Ova noga, ova ruka gdje mi je, koju izdržim ruku, s te strane će noga da stane pored njene kuka što više. Zašto me da se podigla iz garda? Gledaj. Znači, odavde zatvorim gard, stavim nogu i gledaj. Kad krenemo napad, bukvalno ću da radim odjednom, simultano tri poteza. Ruka na dole, noga ide gore i vučemo u treći varijant, treći potez što ću da vučem ruku na gore. Znači, gledaj, odavde se, jedan, dva, i krećemo odavde. I dođemo u malu poziciju. Evo sam još jednom lagano. Znači, gledaj šta radim. Rukav, noga, bitan detalj je ova noga što stoji pored njenog kuka i gledaj kad uradim odavde, mukolo guram ispod plazmu, krenem tu, opa, dignem ruku i sedem u malu, još samo jedan put. Ruka, povučem slobodu nogavica, noga ide dole, zatvorim, bukvalno odjednom radim celu priču, celu sviju. Kad krenem, stavim, idem odavde. Ova noga ide na gore. Zato što je povučem i dođemo malo. Samo još jednom. Malo brže i to je to. Znači, tu se nalazim. Povučem odavde. Tu. I lagano dođemo svi zase na garda. Slađana, Erce, Nenad Pajavić. I svi dolazi nije. GJ, brother.